Evo je moja drugarica Ana Korać. Upravo ću da je banem u kola. Ćao! Čekaj da se stavimo. Pa ti si ljubavi. Šta ti voziš ovo? Porsche? Nije ljubavi Porsche, ali je kao Porsche. Mnogo je lep. Ti si lep. Njam. Ćao svima. Evo je Ana Korać. Ćao svima. Došla je po mene, idemo negde, izvini, ja sam popio dve rakije. Nema problema, ali ovo je nam blica, moramo... Opa! Sad ćemo, ajde. Evo ovako. Ne može. I pojao sam 5000 kubika vitamina C. Kubika? Pa ljubavi nisu kubici, ono. Daj mi telefon, molim te, ti Čekaj. Moraš da paziš kako voziš. Pazim, ja sam dobro vozač, samo da vidimo gde idemo mi sada. E, ne znam ni ja. Mi ćemo sada da jedemo malo, pa ćemo da vam pokažemo šta ćemo mi to da klopamo. Može. Tako da... Upazi, Ana, vodi ceo log, ja imam kremu. Vidiš, prenda imam kremu. Kako kola imaš, ludilo. Znači, ovo je sportski auto, ovo je moja formulica nova. Izgleda kao formula, crvene boje. Crvene boje, da. Ništa, ajde, ćemo da prekinemo, pa naravno, da... Ajde. Naravno. Ništa, mi vas sada ljubimo, pa ćemo da se priključimo za 10 minuta. Ovde? Da. Pozi. Kako ludilo! Ana Korać! E, znaš šta, znao sam da voziš dobra kola, ali da si u ovom gasu da ovako juriš i da ovako dominiraš, svaka ti čast. Moće mi dominiramo, kad smo se rodili. O, luda vožnja! Bravo, ja sam se vezao obavezno. Sigurno. Potela si mnogo više plavuša. Jesam, malo sam plavuša, pa ću opet da se malo farbam i sve tako. Dobro ti stoji, dopada mi se svetski izgled furaš. Tako je, mačo. Nisam mi sede. Mi nemamo žut ten. Ne. Ne. Ej. Šta hoćeš li vojeti? Da utišem muziku. Dobro. Reci mi što je Maja Marinković stavila veće sise da bude poput tebe. Ono, što ona nije uradila teko... da bude poput tebe? Jeste, ona je sve uradila. Ja se sećam u realitiju kako ona piljila i buljila u tebe. Ti se budiš ujutru i uplašiš se što ja devika se sedi i gleda u tebe. Ja se i dalje plašim za svoju bezbednost, ali ima ko da me čuva, tako da... Okej, okay. Ne sekiram se za to, ali iskreno imati fanatika poput Maja Marinković nije naivna stvar. Druga stvar, malo teže će uspjeti da ti iskopira što se ove tvoje limuzine tiče. Što se moga, moje formule, jel? Jeste. Moje formule tiče. Tako je. Teško ko može da iskopira, ali dobro, ne probaju šta. Ja sam tu da zadajem domaće zadatke. Šta god ja uradim, to mora da se razumeš ponovno. Wow! Kakva si šefica? Reci mi, drugarice moja, idemo sad u Mek. Sad vodim u Mek. Malo da vidimo šta ćemo da pojedemo. Može, baš sam gladna, inače ja nikad ne jedem u Meku, ali sada ćemo klopati nešto. Dogovoreno. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da ručkamo. Ja ću jedan cheeseburger, molim te. Dobro. Ja bih nešto slatko da pojedem, sam ručala malo pa ne bih baš da kvarim taj ručak. Zdrav, moram da kažem zdrav ručak. Jela sam pilicinu i povrću. Aha. Tako da moram sad da se izvinjavam sebi samo, ali moram da pojedem nešto slatko. Znaš šta, ti da jedeš i slatko i slano i sve ostalo, na tebi se to stvarno ne vidi. Hvala ti, Brandy, ali moram da održavam tako. 3 dana jedem zdravo, po 3 dana ono i sve tako. Da. Reci mi, bila si kod frizera danas? Bila sam danas, da, kod frizera. Sviđa mi se, prešla si u plavušem. Jesam, sad sam fatalna plavuša. Drugarica. Brava plavušica. Bravo, ja sam oduševljen tobom, podsjećaš me na Ruskinje. Na Ruskinje? Da, znači furaš apsolutno ono, Moskov fazon. Da. Mora neko, ne možemo svi biti isti. Trude se mnoge da budu iste kao što si ti. Što kaže Tomo, ali, jedna je Ana Korać. Tako, da, tako je, ali džaba im žute su u licu. Nešto ih ten, ono, zeza. Vuku na zeleno. Idemo na Mars. Hoće jedan cheeseburger, molim te. Hoćeš dupli cheese?
Mali, small, please. Neće da uključi, za običan džinbir. Ja ću, recimo što imate od sladoleda, ili imate ovaj Snickers? Ajde, može Snickers. Hoćeš još nešto, Brandy? Hoću sladoled od jagode, molim te. Sladoled od jagode, imate? Eto, to je to. Hoćeš još nešto? To je to, hvala ti. To je to, hvala vam. Prijetno. Jel mogu ja karticom da platim? Ne možeš, ljubav, ja te častim danas. Dobro, hvala ti. Znaš kad bi ja otišao u Mac da nije tebe, nikad? Pa vidi, ja ga nešto rekao. To ste zaobišli smo ga, samo ćemo da pokupimo. Nešto ono, kad svraćam, baš redko. Znaš kad svraćam, kad se napijem i onda kao gde ćemo, šta ćemo, ajde kao... Ti piješ? Pa pijem možda jednom mesečno kad izađem. Aha, kapiram, nisam navikao da piješ. Pa ni ja, nisam sebe navikao kad popijem. A plus voziš formulu, tako da... Tako da ono, bolje da ne pijem. A ne, kad pijem onda ne vozim. Jel ovo Versace? Nije, ljubavi. Aj, kako si mi preskupa si. I ti si meni. Puno košta? Čekaj da okrene ovu kameru. Puno košta? Puno košta? Mm-hmm. Ana dominira. Zada je zadatak domaći mnogima. Pa mora ne stradi, mora neko. Da trendsetuje. Apsolutno si trendsetting. Ono što se dešava sada i u svetu, to ti predstavljaš evo ovde sa svojim stilom. Da. To je veliki. Šino čovjek. Kako? Nešto sitno, čekaj da imamo nešto sitno, imamo. Sitno, da ćemo mi 500 dinara. Hvala. Evo, izvoli. Preslatka si, znači danas mi je baš bilo dosadno i odlučila si da me provozaš, da dođeš po mene. Hvala! Oduševljen sam, stvarno imam svetsku drugaricu. I generalno uvek smo bili dobri, ono, nismo se nikad svađali. Nismo, da. Ti umeš sa mnom. Okej, hvala vam. Prijetno. Na moment sam se osjećao kao u Americi dok nisam čuo ono ženu na srpskom, stvarno si, wow. Tamo negde da vidimo šta smo kupili. Hej, čao, opet mi. Da, evo sam tu. Opet ćemo šta smo kupili. Da vidimo. Ovo je za Brandija cheese. Oh, thank you, tetkana. Jedemo. Cheeseburger. Dokako je sladak, vidi kako manje. Sladoled. I tako to. Imam ja svoj sladoled, bože šta sam uzela, neki Snickers, šta je ovo? Inače, ne idem u Meku, ali ovo mi se dopada. Reci mi, kako ti je tvoj ljubavni život? Samo da mi kako je tvoj ljubav. Čokolada, vanila. Snickers, lepe. A što se tiče mog ljubavnog života, pa znaš šta? To sve zanima moj ljubavni život, ali generalno sada je dobro. Imala sam neke padove, nešto, pa sam morala da se izvučim od toga. Tako da, sada mi je jako lepo. I nekako sam shvatila da treba samo da budem srećna. Nema potrebe da budem pored nekih muškaraca, ako nisam srećna, ako nisam zadovoljna, da patim ili nešto, da guram, da ja zapravo guram vezu, to više nikada ne bih radila, niti ću raditi. Tako da sam sad pronašla nešto što... Što ja nema potrebe da se, ono, trudim i da razmišljam. Bitno mi je samo da sam srećna i to je to. Da me ta osoba ispunjava maksimalno, ono, baš da sam uvek, u svakom trenutku srećna pored njega. I to je ono što mi je bitno. To se zove stabilan muškarac. Tako je. Slažem se, apsolutno te razumijem šta kažeš. Baš stabilan muškarac, recimo... da, koji zna šta hoće. Recimo, ona tvoja veza, recimo, sa Davidom je bila... U fazonu tvoja kreacija, ti si nosila celu tu priču i od njega si pokušala, čini mi se, napriši. David je jako dobar dečko, mnogo dobar dečko, ali jednostavno mi nismo uspeli, to je to, nebo i zemlje smo, žao mi samo što nismo ostali, to sam i nijem puta rekla, što nismo ostali bar drugari i prijatelji, ali jednostavno za vezu, ne, totalno smo različiti. I jako mi je drago ovo, ako će da uspe u životu i ja bih mu pomogla prva ako mu nešto treba, ali jedna. Šta da se radim? Kapiram. A reci mi, da li bi mogla da mi opišeš tvog trenutnog partnera? Ju.
neke stvari da kažeš o njemu? Pa znaš šta, trenutno je to sve nešto onako sveže. Se pali ovde. Šta ljubim? Svetlo. Trenutno je to sve nešto sveže, ali mogu samo da kažem da mi je lepo i da volim kad mi muškarac poštuje i kada mi poklene pažnju, ali kada kažem da mi poklene pažnju, to je 24 časa. Tako je, to nije ono izveštačeno, kao je, evo ti poklon ludilo. Ne. To se dešava, ono, 24 sata. Mislim, vidi, ja ne bežem od poklona, normalno, ja mislim, tako neko ovdje, takođe, ja možem. Takođe. Ali, hoću da neko, znači, misli na mene 24 časa. Moram prekinem, ti kažem nešto. Ajde. Inače, sad prvo sam pričali smo, što se tiče nešto poklona, to jako mi se dopao poklon, jel? Da, ti ćeš znati šta sam sad rekao, ali je Ana je prepoznala kvalitet poklona. Mnogo, mnogo mi se sviđa taj poklon. Želim ja da nam da je poklon. Ne znači da neću dobiti. Ali, čekaj da se vratimo na temu. Da, ja želim da muškarac poklene pažnju 24 časa i da je non stop tu pored mene i da mi zivka, jer to mene ne stvara, ja to volim. Tako bi mi je da muškarac. Ali, ja isto sam tako. Tako da, rekla. Lepo mi je sada. Jako mi je lepo i bitno mi je samo da sam srećna. I to je to. Ništa ne tražim više od toga. Samo da budem naravno, srećna. Izgledaš perfektno, imaš sjajna kola. Generalno, tvoj lifestyle je lep. Zaista. Trudim se. I lepo si sve iskreirala, lepo si sebe iskreirala, svoj život. Ja te apsolutno podržavam. Iskreno, ne bi se ni video sa tobom da nisi uspela u onome kako si sebe zamišljala i kako si, jednostavno ostvarna si osoba, a ja se s takvima samo družim. Ne družim se sa koje kakvim ljudima, definitivno. Ali ti, nismo se videli neko vreme. Nismo i žao, i oduševila si me. Ali evo, videli smo se sada, tako da družit ćemo se ovih dana, što da ne. Možemo da idemo u bioskop, da gledamo film. Može, da, ja sam za. Da, ćemo da vam snimo neki dobar film. Da vidimo šta to mi radimo u bioskopu. Hoćeš sad idemo u bioskop? Sada, koliko sad je? Sad je 6, 7, 8. Možemo sutra večer. Može. Tako da možemo sutra večer da idemo. Ja sam cijel dan po gradu da odmorim malo. Imala sam neke snimanje. Reci mi, jesi bacila oko na moj YouTube kanal? Da. Jako mi se sviđa. Generalno, ti mi se sviđaš, kako da hodiš, kako pričaš. Držiš mi pažnju. Da, držim pažnju. Redko ko može da mi drži pažnju. Aha. I muškarci isto, redko koji može da mi se drži pažnju. Ima ih, ali... Apsolutno te razumem. Jel se samo šminkaš? Pa nijem se šminku, imam samo trepovice i... Alajner? Da, alajner, zaboravila sam. Zaboravila si. Da. Wow, sjajno. Čekaj. Te vidim sladoled. Znaš kad zadnji put sam jeo meku sladoled, kroz prozor? Da, da. Pre jedno 7 godina. Da, ne budem često baći to kroz prozor. Pričaj mi još što se tiče, bila si u žiriju za drugu viziju. Za drugu viziju, da. Ko ti se dopada, ko ti se ne dopada iz zadruge? Znaš šta, ja mator... Dalila Dejan. Jao, kakva je to hlasa. Kakva matora, znam da ste dobre. Da, ali čekaj, kad smo sveći da otakli te teme, meni je jako žao Dejano. Ja iskreno ne bih mogla da gledam ono, da sam tamo i kad gledam, ja šta sam radila, a jebi ga, nije ti lako da ješ intervju, snimamo se, voziš kola i jedeš sladoled. Još da se peniram. Nije ti ostalo dobar materijal? Da, dobro nije ostalo. Bravo, svaka čast za kaput. Dobro nije ostalo. Počeo sam tu za Dekija, meni je njega iskreno žao. Znači da sam tamo i kad kući nekako gledam, pogotovo u sinu sam gledala, pratila sam kad su bili novinari i to. Iskreno, jako mi je bilo onako stresno da ga gledam, kao nije mi ništa, nije mi ništa. Unosi se malo u facu mojim pratijacima ovde. Mojim pratijacima. Da, da te vide, lepo si stvarno. I slušaj, jako mi je bilo teško da ga gledam, mislim, ono kao nije mi ništa, nije mi ništa i onda odjedno počinje da plače i vrata da lupa. Žao mi ga jednostavno, ono, da li ja ste se ljubilo Filipa, to se vidi na ono iz aviona, mislim, to samo ludno ne vidi ili... Neko ko ne želi da vidi kao što je ovdje primjer Dejan. I ne znam, mislim šta će tu biti. Da, Dejan bukvalno ne želi da vidi da se Dalila zaljubila u Filipa. Ali možda misli da igra igru ona. Znaš, kao
Znaš, to reality, ne, svestan je on, ja sam gledao neke stvari kad on plače, bukvalno, kako on pati, kako on pokušao da celu situaciju izmeni. Ali to što mi najviše nervira, što ona sve svaljuje na njega. Ne razumem pojedinu. Kao ti, šta si ti radio pre 4 godine? Koga to briga pre 4 godine šta je bilo? Da li sam se dopisio, da li sam obristo poruke? Mislim, bolje da mu kažeš, da, tako je, ne ide na više, zaljubila sam se u Filipa. I to je to, iskreno je normalno, a ne ovako, znaš, šta si ti radio pre 4 godine? Pošto mu to nije pomenula prošle godine, preprošle. Kapiram. Znaš šta, oni su bili u tom nekom braku, tamo u onoj kući odaljeni od sveta, od civilizacije, ma, i oni su čaurili. Jesu. Dalila se zaljubila, njoj on dosadio, apsolutno je dosadio, smučio i se. Počela sam da živi sad u Beogradu, mislim, to je to, jebiga. Žao mi je Dekija, samo... ništa više, nje mi niža, ali... Da, on je dobar dečko ovako, ali malo je ono šepav, malo je tunjav i to, ali... Ma dobro, da. Ono sad, nego pričam ti ove situacije. Mm-hmm. Baš mi ga, kažem ti, žao, pogotovo kad plače. Nekako kao da je sam, tako se, ono, kao da je sam na svijetu, ne znam što tako imam osjećaj, ali baš mi je bez veze. Kapiram. Znači, ja sam kao beba. Dobro, ove sladole, sviđa mi se. Ali reci mi, ko ti se ne sviđa iz zadrug, ja? Ko mi se ne sviđa? Ne znam ko mi se ne sviđa. Ti nisi u tom fazonu da kritikuješ ljude. Ti si always like an angel. Victoria's Secret angel. Ali opet u kuklju moramo reći neku kantu odmah. Hoću da bacim kroz prozor? Ni slučajno. Dobro. Znači, zaboravi na to. Ostavit ću ovo. E, ova slika je fenomenalna, a ovo je snimak. Snimak. E, znači, udario me šećer od sladoleda i od tvoje ludačke vožnje. Hvala ti za ovaj trip, oduševio sam se kolima i srećno da ih voziš. Hvala ti, ovo je moja nova bebica. Koliko si platila? Bye bye. Dobar odgovor.